Naša glumica Milica Milša otkrila je da boluje od koronavirusa. Korona osmi dan. Upala pluća, jezivo je. Ljudi, čuvajte se. Mene je na početku malo zabolilo grlo i to je bilo to. Sad pijemo lekove, sve. Pijemo sve što treba. Žarko i ja ležimo, skidemo temperaturu. Imamo visoku temperaturu. Rekla je Milica. Ona je otkrila i da njenom suprugu trenutno lošije jer ima višu temperaturu od nje, kao i da 21 dan neće izlaziti iz kuće.